ちゃって。Питам се, кога си тай костим? Neko stoji odmah iza vas. A da, jedan, dva, tri... Narode, vi ste sjajni! Ma, ja imam bolji kostim i bolje mi stoji! Donela sam ti rezervu, jer ne izgledaš baš najbolje. Pogledaj sad ovo. Ja sam veštica, a ti si pas! Izaberi svog psa! A šta će mi pas? Ja sam veštica! Ja sam fancy veštica! Ti si samo opaka starica! I pršava! Mogu kosti da ti vidim! Devojke, ne svađajte se! Bolje pogledajte moj kostim! Kostim. Sjajni rosvo delo od smokve. Ja si skontala poru, jeli? Pa ne znam, mogao si smisliti nešto bolje. Šta god. Zdravo svima. Zašto ne nosiš kostim? Kako to misliš? Pa nosim kostim. A šta misliš? Možda si zaboravila da bučeš kostim, a? Nisam ništa zaboravila. Kakav to kostim nosiš? To je sjajan kostim studenta! A, možeš da obučeš nešto drugačije za noć veštica. Ovo si nosila cijele godine, verovatno. Ha. Ne razumete! Nosila sam jednostavnu suknju u školu. A danas nosim školsku Halloween haljinu. Ma da, što bih ja razumeo? Kako se jedna školska suknja razlikuje od druge? Zapravo, ja sam mumija. Mumija koja je zaboravila da se obriše. Začepi, stara babo. Zapravo sam veštica. Ja sam zapravo mumija. Zašto ne nosiš kostim? Ja sam odličan student. Znam to. Zašto ne nosiš kostim? To i kažem. Ja sam odličan student. A u svakom slučaju zaboravi. To je samo nešto što bi odličan student razumeo. Šta je tako smešno? A, ja sam sjajni Ros. Imam kostim smokve. A, vidim. Nemaš smisla za humor. Opet ste prevareni. O, kostor, koliko strašno. Odakle ste to donele? Upoznajte kostor mog deke. Opet sam zeznula. Pozajmili smo ga iz učionice za biologiju. Pitam se kako ste ga pozajmile ako je zaključano. Prvo smo pozajmile ključ od domara. Da li ona zna šta ste pozajmili od nje? A pozajmili smo ga tako brzo da ona nije ni primetila. A gde su vaši kostimi? A mi smo sijamski blizanci.
Umesto kostura trebalo je da ukradete knjigu iz biologije. Naučile biste korisnije stvari, tipa šta su zapravo sijamski blizanci. Već znamo, to smo mi. Imam nešto za Diku! Deko, Deko, zašto imaš tako velike oči? A pa da bih te bolje video, glupi šešir. A! A! Zar ti nije sramota? Ti sediš, a Deka stoji. Treba da daš starijim osobama da sedu. Ja hoću da sedem sa Peđom. Jesi ga upravo nazvala Peđa? Zašto? Da ti se ne sviđa ime Peđa. A ne, okej je. Da. Pusti me da sedim sa njim jedan čas, a ti sedi sa njim na drugom. Okej. Oh, narode! Negde sam izgubila naočare. Jesu li svi na času danas? Oh, ko je to? Još jedan novi učenik. Da, gospođo Mary, ovo je Petar Sidrov. Ah, tu su. Dakle, ko ste rekli da je tu? Sidor Fedorov? Oh! Stacy, je li ovo opet neki tvoj trik? Zašto moj? Sam je došao. I sam se rekla da je došao. I otići će sa tobom. I pazite da ne odete kod direktora. Kaj Bednova, pomozi drugarici. I požori. Gospođa Mary, gde vam je kostim? Sjajni roz, nosim kostim zle nastavnice. Zauvek. A, jel se skida? Veruj mi, neuredni Geralde, bolje da ga ne skidam, da ne bih oslobodila demone. Jel ste li spremni za takmičenje kostima? Ili morate da trpnete do WC-a? Jeli? Ja sam umija. Da, neuredni Geralde, ti mora da si bio u WC-u kad je Bog delio maštu. U redu, deco, izaći ću na kratko. Vi tiho sedite tu, molim vas, ne pravite buku. Gospođo, vidite moj kostim. Da, jako smešno. Presmešno. Jeste li shvatili moju šalu? Ne znam o čemu pričaš, ali nikad nećeš dobiti 5 sa tom maskom, jel ti jasno? Zašto ne? Zato što nećeš dobiti 5, jel ti jasno? Niko me ne razume. Donela sam bundevu! Bolje ovako. A ne, niste u pravu. Ne, a poslušajte me. Niste, nemate pojma. Za ne bismo trebali da odnemo do kafeterije i uzmemo no... Zašto su nas opet ovde doveli? Petane, gde su ti si izgubile drugarice? Sjajno. Nosile smo ga do trećeg sprata, a vi ste ga vratili. Ja ga više neću vući nazad. Zašto lažete? Ali niste ga ovde vratili. Mi smo bili u kafeteriji. Možda su ga maleni vratili ovamo. Da, morali bi da odnesu ceo razred. Sigurno bismo čuli takvo čudo.
Sider i dalje tu. A to je Fedor. Ok, evo, dakle, sjetite i napišite esej na temu. Koju? Mogu li da napišem horor priču? Ok, napišite horor priču, ali budite tihi. Kakav čudak! Možda imaš zrikave oči. Mislim da gleda na tablu. A, verovatno si u pravu. Živje! Živje! Gledao je u meni i onda ispustio kanđu na moju svesku! Niste videli! A možda si ga pomešala sa nekim. Ne vidim kanđe na njemu. Zašto se smeješ? Ja ne sedim sa njim. U svakom slučaju, a tako je dugačak. Ne vidim svetlo iza njega. Jako smešno. Izluđuješ me! A šta nije u redu sa tobom? Sve si uništio! A zašto me bodeš? Uopšte te ne diram. Dakle, zapišite novu temu. Anatomija kostura. Sjajni Rose, stavi masku. Hajde. Aha, kako smešno. Aha, dobio si 5, bravo. Sjajno. Dobio si jedinicu, sjajni Rose. Zašto? Bez maske više nisi sjajni Rose. A sada ću povesti sve jedinice sa mnom. I tebe ću povesti. Ne sviđa mi se tvoj kostim. A gde nas vodiš? A gde? Učionica za biologiju? Da naučite da ne postoje hodajući kosturi. Gospodine Bazil, možete da preuzmete izložbu? Hvala, gospodine Bazil. Odličan trik, svaka čast. Da, hvala. Odnesi ga gospođi Valentini u 7. razred. Ti lenivci idu na groblje za noć veštica, a sada ćemo imati hodajuće mrtve. Zamislite to. Bo! Bo! Gospođo Mary, je li to bio robot? Naravno, što misliš da je to bilo? Nastavnici su dosadni.
sad ćete da vidite šta je ispod mog kostima. Da, njima je prerano da slave noć veštica. Oni su nervozni, haos. A ko je to na metli? A šta misliš sad o ovome? Znamo da smo mi. Dobro, dobro, hajde, počinje čas. Ne. Jesi video? Da. Mi smo na putu na treću stranu, a vi ste ga spustili. Idemo opet. Narodne, mislim da mi koncert gleda. Ha?